Prvo što ću raditi, uliću 4 jaja u činiju. Pa ću umutiti jaja. Dodajem zatim 500 grama jogurta. Koristim gusti jogurt. Zatim ću dodati pola kašičice soli. I zatim ću sve promešati. Ovdje imam 500 grama pšeničnog brašna i dodat ću 1 kesicu praška za pecivo. I sve ću to prosejati. I zatim ću sve ovo promešati i sjediniti. I evo ovako treba da izgleda testo. Ovdje imam dublji tiganj i sipat ću ulje da bude do 1 cm u tiganju visine. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje dobro zagreje. Ulje mora biti vrelo. Ulje se dobro zagrejalo. Prvo spustite ovako, umočite kašiku kroz ulje, provučete i uzimamo smesu i spuštamo na ulje. I tako svaki put umočite kašiku u smesu i na ulje. Spustite uštipak i ponavljamo postupak. Nemojte sipati testa mnogo, jer treba da ima prostor između, da se ne dodiruju, da mogu da lepo narastu. Uštipci tokom prženja će narasti, zato je potreban ovako da imaju između prostor. I pržimo ih 3 do 4 minuta sa obe strane, dok ne dobiju finu brown boju. I evo naši uštipci su gotovi i sada ih vadim na tanjir koji sam obložila sa salvetama. Vidite kako fantastično izgledaju, kakvu lepu boju imaju. I tako nastavljamo dok ne ispečemo svu smesu. Naši uštipci su gotovi i najlepši su kada se jedu sa džemom od šljiva. Ja ovdje imam domaći džem od šljiva koji sam pripremala prošle godine i sada ću teglu otvoriti. Evo, otvorit ću teglu. Pogledajte kako divno izgleda džem. I sada ću sipati u činicu. Moj suprug obožava ovako sa ovim džemom od šljiva da ih jede za doručak. Moji unuci, deca i suprug obožavaju ovakav doručak.
I sada ćemo uzeti jedan uštipak, da otvorimo da vidimo kako on izgleda. Pogledajte kako je fantastičan. Umočite ovako u džem i uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Treba će mi 3 jaja. I sada ćemo jaja umutiti. Dodat ću 200 ml jogurta. Dodajem 150 ml ulja. I sve ćemo ovo promešati. Dodajem suve sastojke, 200 g belog pšeničnog brašna, 150 g kukuruznog brašna, 1 supenu kašiku praška za pecivo, dodat ću kašičicu soli i sve ćemo to promešati i sjediniti. Sve lepo umutite i sjedinite da testo nema grudvice. Sada ću usitniti 200 g feta sira. Ovako sa viljuškom izmrviti. I ovako usitnjen sir dodajem u smesu. I sve ćemo ovo promešati i lepo sjediniti. I kada smo ovako lepo sve sjedinili, sada će mi trebati kalup za mafine. Sada ću kalup premazdati sa uljem i za to vreme uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni. I sad ovako pripremljenu smesu uzmemo i napunimo kalupe. I tako punimo sve redom. I punimo i posljednji kalup. I odozgo pospite sa malo susama. I ovako pripremljeno nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku 30 minuta. I evo nakon 30 minuta projice su gotove pa ćemo ih poslužiti. I evo pogledajte kako izgledaju naši mafini, kako se lako vade iz kalupa. Mirisni, mekani, sočni, jedno veoma brzo, jeftino i ekonomično jelo. Poslužite ovako uz jogurt ili uz kiselo mleko i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam 5 litara mleka na selu od farmera i pokazat ću vam kako da napravite jogurt. Mleko sipam u jednu dublju šerpu. Uključujem šporet i mleko kuvamo dok ne proključe, povremeno mešajući. I evo mleko je proključalo, isključujemo šporet, isklonit ću šerpu sa ringle i ostaviti da se mleko ohladi. I evo mleko se ohladilo na sobnoj temperaturi i pogledajte kako se fino uhvatio i kajmak. Njega ćemo ostaviti i ovako sve zajedno promešati. Sljedeće što radimo, ovdje imam 200 ml gustog jogurta. Dodat ću kašičicu soli, pa ću to promešati.
Dokaz da je kvalitetno mleko je i uhvaćen ovako lepo kajmak. Sada ću malo mleka sipati u činiju sa jogurtom i promešati. Zatim ću sipati u šerpu sa mlekom i sve to lepo ovako promešati da se sjedini. Sada mleko sipam u čiste tegle, a rernu za to vreme uključite da se zagreje na 50 stepeni. I tako ćemo napuniti sve tegle. Tegle zatvaram sa čistim poklopcima. Tegle stavljam na pleh od rerne. I tegle odnosim u rernu. Rerna je zagrejana na 50 stepeni. Unutra stavljam tegle. Dodat ću i ove 3 još. Zatvaram rernu. Rernu smanjujem na 40 stepeni i ostavljam ovako tegle na 40 stepeni sat vremena. Nakon toga isključujem rernu i ostavljam tegle u rerni narednih 6 sati. Evo, tegle sam izvadila iz rerne nakon 6 sati stajanja u rerni i sada ćemo vidjeti kako izgleda naš jogurt. Pogledajte kako se lepo zgusnuo, tekstura je fantastična. Ovako pripremljeno držite u frižideru i može trajati do 3 meseca. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane. Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč
Koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam tegle i brašno i sada ću vam pokazati kako da sačuvate brašno godinama. Može vam ovako trajati 20-30 godina i više. Tegle su čiste i oprane i sada ću ih napuniti sa brašnom. I kad smo napunili teglu, malo prodrmajte da se slegne brašno i na isti način napunite sve tegle. Punite ih do vrha. Ovako napunjene tegle sa brašnom pređe ću na pleh od rerne. Tegle sada nosim u hladnu rernu i uključujem na 100 stepeni. Kada rerna dostigne temperaturu od 100 stepeni, ostavit ću ih unutra da stoje sat i po vremena. Nakon sat i po vremena vadimo jednu teglu iz rerne. Zatvorite rernu i nastavljamo dalje po receptu. Koristite zaštitne rukavice jer tegle su jako vrele i prvo očistite vrh tegle. Zatim zatvaram sa čistim i novim poklopcem i sve to radimo dok je brašno i tegla vrelo. Da budete sigurni da je procedura uspela, znaćete kada ovaj središnji deo poklopca potone dole. I sada ću izvaditi sledeću teglu i tako radite jednu po jednu. I ovako pripremljene tegle sa brašnom prekrijete i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, čuvate ih na tamnom mestu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!